Primetili da je sve više nekih zabrana i pravila u svetu. Uzeli mi parfem na aerodromu pre neki dan. Zašto? Ugrožavate bezbednost ostalih putnika. A reko blago tim putnicima ako je njihov najveći strah da ću ja da ih naparfemišem. Kako sam to rekao, uzeše mi i dezodorans. Reko, je li on opasan za okolinu, za putnike? Kaže, ne samo za putnike, nego štetite i životnoj sredini. Vi širite ozonsku rupu. A kad smo kod rupe, raširite i noge da vidimo da nemate još nešto sakriveno kod sebe. Nema, takva su pravila. A nama je ovde teško da poštujemo i 10 Božjih zapovesti. E sad, brate, i ne kradi i ne ubij, odluči se! Pazi, dok mi dođemo do zaštite životne sredine, ona će već naučiti da se štiti sama. A great party it was, man. A, jesam ti rekao, Tomi? Srbije je balkanski Las Vegas. Right. A, šta kažeš, Tomi? Si vidio ko je ludilo? Imaš možda neku zamerku? Lepo je, ali ostane puno džubreta. Ko je puno? Tebi je ovo puno džubreta? Hehehe, burazeru. Dođi da ti pokažem, dođi da vidiš ti šta je džubre. Čuvajući travu, polje i cvet, i cvet, i cvet. Dođi. Evo, pogledaj koliko džubreta ostane posle jednog običnog rođendana. I to dečije. Ovdje su ti non-stop žurke, a posle svake dobre zabave logično da ostane haos. A moraju ljudi da jedu i da piju, vesele se. Hvala, hvala, živi zdrav. Evo ti parče torte, ajde i ne sviraj, brate, nego zasviraj malo, razveseli ovu decu. Zato su tu naše komunalne službe da sve ovo očiste. Rade ljudi punim kapacitetom. Gde ste ljudi, jeste vredni, ili ima posla? Ima posla. Vidiš šta je ovo, ne bih mogao da počistim za godinu dana. I ljudi su stoka, bacaju ispravne stvari. Vidiš što sam našao, ispravan sat. Svi su nama ljudi jednaki, svi gledaju čistoću. O, ko vama ne užme dželana te šinela. A nama ne šinela manđe, ne činjela aparati prava. Mi na džanavstvo, pa majki mi, ona kuravlje se, tehnika te kuravlje me. Na džanavstvo, a? Ostavi džubre iz kraja. A, sad će nova godina. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Dobro, očigledno džubretari ne mogu sami da očiste čitav grad. Koliko god se oni trudili da se razlete na sve strane, ne ide. Zato naš čovek preuzima stvar u svoje ruke. I sobstveno džubre rešava kako zna i ume. A pošto mi imamo izražen taj takmičarski duh, mi smo od monotonog odlaganja otpada napravili sportsku disciplinu.
neki način, iako razvija motoriku, đubre i dalje ostavlja na ulici. Znači, potrebno je naći neki način da se ono trajno eliminiše. I ja iskreno verujem, ljudi, da u svima nama tinja taj plamen ekologije. Sve više ljudi na planeti Zemlji, a sve manje vode. Znači, moramo da budemo solidarni i da počnemo da štedimo. Burazeru, potpuno poštujem to što pričaš. Ekologija, higijena, pa ja bar imam tu svest. Pa ja kupujem dvoslojni toalet papir. Štedim šume, Burazeru. Svako treba da počisti svoje. Evo. Eto, mušterija, na primer, neće trpi mrvice. Ja sam ti vrem, ekološki taksi. Ja bih uzeo i ovog električni onaj automobil. Ako mi frka, spričit će me struje. Kako da ga opere posle? Ne znam, kako voze to u gumenim rukavicama? Šta radi s tim? Za mene je ekologija svetinja. A stvarno, znači ja pošumljavam mirišljave jelkice. Dobro me podsjeti, imam jednu da zasadim. Tri meseca nije mogla da izdrži u gepeku. Vidi. Kako je tu, ako se primi, oporavit će se ona. Ulalala, ulalala. Zagađenje je toliko velika pretnja našem opstanku da su se protiv njega ujedinili i pamet i snaga. A kod nas, kad se postigne ta veza između uma i sile, nastaju neverovatni izum. Evo. Top, top. R. Pip. Dobro. Ja sam u stvari od uvek imao želju da napravim perpetu mobile. To je bila ideja. Znači, jedan dan razmišljam, ako vidim ove momce idu u ove teretane da vežbaju, plaćaju. A idu kolima. Znači, vidi, em troše, em još i zagađaju. I tu ja doživim prosvetljenje. Ne, neko, čekaj me, što one konjine, razumiješ, što ne bi vežbali napolju? Što, i pritom, štede i još mogu da zarade i bakšiš. I boga mi, evo sam, imam celu ergelu. Da. 20 vozila ovakvih jedan, sve full oprema. Znači, koža, klima, ABS, ma mislim, ludilo. Sad radim na novom modelu, radim s vaterpolistima. To je za brzi prelazak reke. To je neka vrsta amfibije. M oni sad nemaju bazen gde da vežbaju, M ljudi kad idu sa splavova da bi brže, jel? To je onako generalna jedna ideja. Radni naslov je homo amfibija ili homofibija. Ajmo, prva. Ako baš morate da idete kolima, nemojte da se vozite sami. Kao Japanci. Svi oni imaju kola. Većina njih i radi u autoindustriji. Ali na posao idu metrom. Ne razbacuju se kao mi. I svako sedište im je popunjeno. Tako i vi. Pokupite nekog stopera. Em činite dobro delo, em se ne vozite sami, imate s kim da pričate. Upoznajete nove ljude. Vozi. Šta se dešava tamo? Nemam pojma, neke demonstracije vozi. Demonstracije? Zini, a čija ti je to torba po kojoj pretureš? Moja, brate, tražim neke ključeve. E, ispalo ti... Kapiram, ovo je tvoja bolja polovina, a? Vidi se da je dobar ko leba. I baš ste lepar. Ma meni je to super. Budi ono što jesi, bre, baš te briga što drugi misle. E to mišljenje ko dupe, majke mi, svakoga ima. Ja da sam se osvrtao na te lažne moraliste, pa ja nikad ne bi otišao na nudističku plažu. Nikad.
Tamo sam se, bre, prvi put osetio stvarno, stvarno slobodno. Lepo je biti go! Eto, rekao sam. Znaš kako mi lakše sad? Baš mi je drago što si kod mene ušao, drugi bi te inače osuđivali. E, vidi, prijatelju, možeš tu da me ostaviš? Ne, ma tamo posla, pa vozim te do kuće. E! Ej, znaš koga vozim? Čovek je peder, ali pravi i ne boji se da prizna. Ajde, makni čoveka. Vidi ga, ko lutka. Ajde, vidimo se. A možda je najbolje vozilo po gradu dobri stari bicikl. Voziš se sam, uživaš, ne zagađuješ okolinu. Milina! Šta je, bre, ovo? Gde je staza? A, ne, to ti je najmoderniji projekat. Staza s preprekama, razumeš? Do sad si vozio ovuda, a sad lepo izađeš na drum, pa pičiš direktno tamo. Biće me, bre, neko. Neće, ne brini, to su sve iskusni vozači. Samo ti polako i opušteno. Statistički gledano, sve manje biciklista završava u bolnici. Ili ih šalju na kućno lečenje, ili direktno na groblje. Auto je dobar za duža putovanja, kad recimo idete van grada u prirodu. Ja obožavam prirodu. I svaki svoj slobodan trenutak iskoristim da provedem u ovoj šumi. Priroda mi pomaže da malo sredim misli, da se malo opustim. Je tako, Srećo, a? Zad ćemo ti i ja malo se opustimo u prirodi. Stidi se. Svaku medicinsku sestru sam dovodio u ovu šumu. Ako ne voli prirodu, ne može da radi kod mene. Ja, bre, vidio. Pogle. Ceo park ko Minsko polje. I ne krivim ja životinje. Ne, nisu one krive, nego vlasnici. Vlasnici jer ne čiste za svojim ljubimcima. Njima treba skrenuti pažnju da takvo ponašanje nije baš po propisima, pravilima, da nije, brate, u redu. Šta je ovo? Ko ima vremena da čita danas ovolike romane? To mora direktno da bode oči. Ulalala, ulalala. Imam psa i hodam sa psom po gradu i uvijek kod sebe imam vrećice. Ako se pas pokenja, uzem vrećicu, pokupim te dreke hitinga u smeće. Redovno to radim. Al pes teke se na rihto. Teka je počeo, evo babe, nije tu, evo je naš. Hoćete to pokupit kao? Nako si mislim, ma ne, gospođo, sam vi dajte. Znaš dok je još toplo. Šteta da se baci. Moramo voditi računa o majci prirodi. Čuvajmo je. Postoji toliko obnovljivih izvora energije. Evo, ja to isto pričam, verujte, godinama. Ta razmena sa prirodom. Biljke nama daju kiseonik, mi njih zalivamo. Ali ovdje je košutnjak. Lepo mesto obraslo šumom na rubu Beograda, ali šta? Ljudi dođu za 1. maj, peku prasiće, roštilj, bacaju đubre i to je to. A šta je sa nama koji ovdje dolazimo zbog rekreacije? Neki solo, a neki u dublu. Mislim, razumete igru reči? Pogledajte ovo. Tragedija. Ko zna koliko dugo visi. Mislim, ljudi svašta kače po drveću. Ovdje se ljudi bave sportom, onda stane, malo da se izduva, udahne. Da mu padne usta, sudavi čovjek, ne daj Bože. Zar ne bi taj sadržaj koji stavljamo u te futrolice i kačemo na grančice lepo mogli da ubacimo ove sisaljke, takozvane kolektore. Postojimo na 20 komada i odatle sperma ide u centralnu banku sperme. Tu se skladišti. I onda po uzoru na ovaj ruski gasovod imamo spermovod. Beograd, Budimpešta, Beč, Cirih, Pariz, London, Reykjavik. Tamo gde je ladno. Tu se skladišti. Ovde nastaje prvoklasan proizvod. Vrhunsko seme za veštačku oplodnju. Deca nastala u ovakvim uslovima. Ja bi njima po rođenju odmah dao vozačku dozvolu. To su pravi mali Spartanci. U ovakvim okolnostima
jača imunni sistem. Na čistom vazduhu su roditelji, pa onda nadmorska visina, proređen vazduh. Eta, kiša, luja, sneg, brrrr. Užarena hauba, volan koji štrči, menjač koji šašolji, ladna šofer šajbna i urokljivi pogledi voajera. Ali, da se ne lažem, dobri amortizeri su pola posle. Radi, radi, neće ništa da ti škodi. Lepa reč i vozdena vrata otvara. Šta radiš to? Šta radiš to? A ovo? Ma ništa, uzeo čovjek uže i otišao. Ostavio poruku, ne vraćam se i ja rekao da se ne baci, znaš. Ajde bre, šonja jedan. Dobro, i ova manje kvalitetna sperma se ne baca. Ide i ona do naših potrošača istim onim spermovodom. To porno industrije, na primjer. Jer uvek, znate, glumac možda pogreši tekst, reditelj nije zadovoljan kadrom, a onda tu nastupamo mi sa našim spermovodom. Mada Košutnjak može da se iskoristi i kao turistička destinacija. Deca začeta od ovakvog semena mogu da dođu sa roditeljima u razgledanje, da vide odakle su potekla u pravom smislu te reči. Ništa se ne baca, sve se reciklira. Ja se trudim biti generalno fin tip. Ja pazim na okoliš, ja ne znam, čitam u novinama kako u Indiji su izlizali ozonski omotač svojim izduvnim gasom iz automobila, ja ni nemam automobil. Čitam kako su, ne znam, u Japanu potrošili milione megavata struje na one svjetleće reklame, ja kuću uvrnem onu štednu žarulju. Znači, ja uđem u sobu, upalim svjetlo, završim sve u sobi, izađem, tad se svjetlo upali. Ali nema veze, ja recikliram. Ja kući imam 5 kesa za smetlje, za papir, staklo, plastiku, biorazgradivi otpad i teške metale. I onda to sve to skupa skupim i bacim u jedan tisti kontejner jer mi nemamo sistem za reciklažu. Sunce svima sija za iste pare. Tako reći džabe. Nema poskupljenja, kamata, isključenja. Samo se priključiš i čekaš. E, hvala suncu, napuni se. Solarna energija nije više naša daleka budućnost. Ona je postala naša sadašnjost. Ne radi! Ne radi, Rešo! A sad? Ne radi ni televizija! Kuku, pa onda i bojler! Vraćaj struju, nesrećniče jedan! Nema sunca! Jebem ti oblak! Čudo prirode. Niklo iz čistog betona. Svaka mu čast. I sad malo treba da ga podržimo. Malo infuzije i ima da ozeleni. Ajde bre. Moramo da se borimo za spas svakog drveta. Makar i ekstremnim merama. Sve je dozvoljeno. Istinu bi trebalo ogoliti, a ovom golaću poručiti da se obuče, da ne izigrava Adama na javnom mestu. Ako hoćemo da sačuvamo drveće i njegove plodove, motiku u šake, vratimo se poljoprivredi. Ovde kod nas je sve organsko, ne prskamo hemikalijama. Poslednji put je malo đubre na 99. Od tad ništa. Ne znam, žale se seljaci da ima tad malo slabije rađu. Meni bomba pala bre u sred voćnjaka. Vidi kakve su mi jabuke, ko lubenice. Ne stižemo da iskupimo tokom dana. Srećom svetle pa iskupljamo noću. Vidim gde su, a koristim i u radionici u kanalu, osvetljava. Blago ovima na selu. Okruženi su sobstvenim zelenilom. Ali i u gradovima mogu da se gaje biljke. I to vrlo povoljno i smirujuće utiče na živce. Nisam znao da ovo zelenilo tako opušta. Hoćeš joint, eh? Dušo, iduće godine povećavamo proizvodnju.
samo bez paradajza. Bez paradajza. Mi smo na ovoj planeti trenutno. Dobili smo je na korišćenje. I dok smo tu, ne treba da prljamo. Čistite iza sebe, ljudi.